Tako. Šta radiš to? Ne upiri oružje. Prvo sebe ubi, pa onda mene. Otkloni pištolj. Čekaj, malo. Pa nije. Pa nije. Evo, ja vam se kunem, ja sam bio tamo. To je bila jedna nevina, obična dečija šala. O čemu priča? Pa to što... Čeka, Đorđe vam je slomio te obrisače, to je bilo zezanje. Šta pričaš? Kakve pričaš? Šta pričaš ti? Pa na Ladi juče. Čemu pričaš ti? To su metlice, pomeri se. Ja nabijedio jadnu debelu Emiliju Cukor, onu komšinicu moju, a ti si to uradio. Nemo samo s tim. A mislim, stvar, pa jesi ti normalan čovjek. Pa jesi ti normalan u ovom stanju. Dragane, nemoj. U ovom stanju. Drago moj, koliko te volim što si došao. Nemoj, molim te. Ti znaš kad račun dobijemo od elektrodistribucije da čovjek da kaže malo pritisak, nemoj, daj da se smirimo. Nemojte. Hajde svi trezvene glave da razmislimo. Pa zašto tako jedan čovjek da nemojte da nastrada? prođete kod Dekiv tata, mislim, ne daj Bože. Naopako, šta je bilo s Dekijevim tatom? Ajde svi da čujemo šta je bilo s Dekijevim.